Simba. Ne znam, ti odluči. Ne pričaj mi ti šta da radim. A da, ti si bre u mom studiju. Je li ovo neki prank? Molim te, kaži mi ovo da je prank. Nije, čekaj. Zdravo svima, ja sam Milica i danas je tu sa mnom. Helena. Konačno, danas će da me sprema Helena za izlazak. Je li tako, Helena? Tako je. Znači ona... Ključiš i šminku, outfit. Frizuru, sve. Znači sve će ona da bira, ja tako idem u grad danas. To jest, bit će ono predveče, neće baš da bude noć, tako da Helena, molim te kao male, samo blago, nemoj previše. Nadam se da će to bude super. Ja sam sad no make-up, ovo mi je majica, kao neću ovo da učem. Ono što ste čuli malo pre, to je bio Easy koji lupa u pozadini, kao samo ga ignorišite. I Helenin mobilni koji zvoni ovde, Helena. Sram te bilo, šalim se, vidite, stižu obaveštenja. Oto kako vidite stižu obaveštenja? Stepovi. Aha, dobro, nebitno, svakako. Ako niste, subscribeujte se, zapratite nas na Instagramu. Lajkujte video. Lajkujte video i dole ću vam ostavim link od Heleninog kanala, tako da se subscribeujte ako niste, jer kao, zašto se niste subscribeovali? Krećemo, šta ćeš prvo? Prvo ću, ajde prvo da ti spremim outfit. Može, let's go. Trenutno se nalazimo ispred nekad mog ormara, sada već Heleninog. Ja držim ovdje neke svoje stvari koje sam ponela iz Beograda i vidjet ćemo šta će Helenin da bere. Ne baš, mislim, imaš neki izbor, iskreno, ali dobro, nema veze, nadam se da će ti se nešto svidjeti. Tako da, ja ništa, ja ne učestvujem, ja ne smijem da se žalim, samo da klenem glavom i da kažem može. Tako da, izvolite, sada ću da prebacim kameru na Helenu, jer ona je zvezda večeri. To jest, ja ću biti zvezda večeri, ali ona je glavni stilista, šminker, frizer i tako to. Evo, trenutno se nalazim u mom ormaru. Moj deo, moj deo. Tvoj deo. A dobro, tu sam par dana, tri dana sam tu i to je to kao. Tako da dosta. Da, dobro, da vidimo šta ovdje sve imamo. Šta je ovo ljubičasto? Let's see. Da vidimo, to je haljina, to znam da je haljina. Pa normalno, zašto? Nije loše. Imaš lic, vidiš, to je kao malo. Kao ovako tu, Baš je lepo. Možda i tebi, Taman. Ne verujem. Dobro. Ja razmislit ću se za ovu, eto vidimo sad, da li je farmerica da ti, ne, neku haljinu. To si odlučila, a? Haljinu. Ajde vidi koje farmerke imam, čisto onako. Možda ti se i to svidi, možda na prvu ne da li vidiš, vidiš to ima resice dole. Aha. Čekaj. Nekada sam i ja da su u školi, nisu baš takve. Nešto mi se ne sviđaju. Za večera sam? Jak. Dobro, ništa. Ćemo posle da sklopimo, sad ćemo ovdje sa strane. Ovdje je yes, ovdje je no. Ne, ovdje je maybe, ovdje je no. A, dobro. Ovo mi nešto ne izgleda zanimljivo. Ovo, mada ne. Ne. So tired, u grad, kao umorna sam. I zašto sam onako izgasao, tako? Šta je ovo? To je haljina, crna obična. Haljina? Da li ljubičasta ili crna? Ajde, stavi ih obe pored da vidimo. To je easy u pozdini, koji le. Ne znam, ti odluči. Ja znam šta bih ja obukla. Dobro, Izzy. Ajde, uzet ćemo ovu crnu, pošto imaš 19 godina. Pa mi je onako... Ona je elegantnija kao, a? Da. Dobro. Tako da, uzeli smo ovo. Sada je vreme za šminku, može? Može. Idemo. Evo nas u make-up studio, Helena Kanić. Žalim se, u zredinu žalim se, ćeš da me šminkaš? Naravno. Šta si odlučila, šta ide prvo? Inače, puder sam zaboravila u Beogradu. Prvo ćemo korektor. Dobro. E, čekaj, prvo moraš da staviš ovo za šminkanje. Mislim da skloniš kosu. Ja sam čula da ovo ima kao fora da se zapravo stavlja iza. Sad ja ne znam da li je to tačno. Ne znam. Ja ga uvijek namestim kako ovo ispade. Ovako. Nikad nisam... Ma! Ne. Dobro, ajde, može tako. A što, kako se stane? Nema veze. Ja to stavljam drugačije. Tako da kreću. E, ja sam sela i vreme za uživanje. Inače, Helena malo više pa deluje više. Ali nisam. Nije više. Come here.
Ono malo tamo. To stavlja, znam da se to stavlja ispod očiju. A nemoj previše. Neću previše. Jer ću budem čudna sad. U sve neću ni ja ništa da pričam. Ti radi svoj posao, rekla sam da neću ništa da pričam. Dobro, izi. Ne mora da budeš. Evo ja, izi je pored toga mas. Pa, Milice. Šta radite ovih dana? Ovih dana ništa, evo učim. Što se stavlja, ja znam, na nos. Dobro. Sam gledala Mimi make-up. Aaaa! Stalno gledam njene story timer. Da, zanimljivo je. Mislim, ne pamtim ja to. E sad... Eto. Helena inače na space pokaže ljudima svoje gumice. Plave su. Ne znam koliko se vide. Ali plave su. Imaš se li. Dobro, nije ništa po tepihom, okej. Dobro. Krenu mi se preka meni. Dobro. Malo ćemo sad ovde. Ovde, a? Tu malo ovako. Čisto radi zabave. Dobro. I? I eto tako. Tu radi zabave. Radi zabave. Sad ćemo da uzmemo ovo i da tapkamo. Dobro. Ja se uvek sećam da kad je meni Milica onako šminkala, ona meni ovako kaže ovako ispod oči i kaže gledi gore i meni sve ovako četkice uđe u oči. Ajde, sad je vreme da ja malo gledam gore. Ajde. Malo ću da ovo ovako. Kaj li? E sad. Ovo kod Mimi make-up izgleda mnogo bolje. Okreni se. Blendaj, ajde. Čekaj malo da ga ne pričam i ti šta da radim. A da. Ti si bro u mom studiju. Izvini. Čutim. Sad te razumem. Iđemo malo ovako. Nećemo ono da bude ono u fullu. Dobro, da. Šta ti radiš, Helena? Kako u školi? Divno. Ja. Da. Jel učiš? Naravno. To je bitno učiš. Šta to da? E sad ali malo previše. Skinemo, malo nećemo. Malo nećemo, malo hoćemo da skinemo. Malo previše. Pa dobro, da tamo ćeš imati malo čarosti. Simba. Izi, ne znam, ovde... Znači, znate kako je umotao se? Sad ću čekati. Prijim, molim. Vidite li, ovo sam njušku. Čekaj da stani, da ti... E sad. E sad. Prvo ću da ti stavim senku pa eyeliner. Dobro. Znam da maskara ide ono baš na kraj. Dobro, baš na kraj. Ajde, baš na kraj. Tako da, ovdje imamo nešto. Imamo i ovu crnu. Tako da, s obzirom da je crna haljina, ja već znam šta ću da radim. A malo ću da te... Nemoj samo crnu, to je baš jaka crna. Neću samo crnu, nisam bre poludela. Čam se poludela. Poludela. Da kažem iz zezanja. Helena, no akcentuje reči kako stigne. Helena, zašto se smeješ? Zašto se smeješ? Dobro je. Jel' ozbiljno? Žmuri. Jel' ozbiljno da? Ozbiljno da. Dobro je. A ne vidi se sad iz daljine, evo pogledaj ovdje. Pa tu kad se stavi eyeliner i sve. Ej, nisam još završila, čekaj. Dobro. E, sad ću ja malo, ovo sam videla na TikToku. Ne sam ništa pričam, moram sad da kažem. Sad da kažem da. 24 kažeš da. Tu moramo da snimimo. Okreni se. E sad ćeš morati da gledam gore. Ovo ne znam kako će da ispadne. Ali mora da ispadne dobro. Ti da gledam. Gledaj pre gore. Ogledam. Pa trepćeš mnogo. Gledam kao pandica. E sad, pošto ja ne znam da stavljam eyeliner, zašto ja ne koristim šminku, logično jer imam 12 godina, ja ću da koristim selotape. U pomoć! Sad pričuš u pomoć. Ovo je bila kako loša ideja.
What do you think? Ja tebe volim. Šta fali mom eyelineru? Malo je debelo i malo nije do kraja. Vidiš? Aha, daj da popravim. Gledaj gore. I ja. Čekaj, ovo sam slučajno, pa kad se mrdaš, mi se stane. Je li ovo neki prank? Molim te, kaži mi ovo da je prank. Nije, čekaj. Ovo je, znači, izgledam kao da sam u vremenu starih Egipćana. Drugo oko smo snimali van kamere da bi ovaj video trajao 150 godina. Gledajte vi ovu stranu. Gledajte ovu stranu. Nismo sjaj stavili, Mici, stavi sjaj. Zapravo, otvori usta. Tako si meni, kad sam, kad si mi stavljala sjaj. Ja ne znam šta da mislim, ja vjerojatno oko niče idem grad, zato što je dan napolju, a ja, ovo je preko za dan. Vi pišite kako vam se sviđa, ja ne znam šta da mislim. To je to, vi ocijenite ovaj look, ovaj, ali... I kosu ćeš ovako da pustiš malo. Jo, sam ti ubrala. Oku mister! Ovako, čekaj, ovako ćeš da probasiš kosu. Ovo, i eto. Final. Ovako. E, idem sad da se obučem, pa to je toliko. Sad će Helena da me snimi cijelu. Evo me ljudi, evo ovako izgledam. Evo kako izgledam. Pokaži Helena haljinu. E, dobro. Ovo, pišite u komentarima kako vam se sviđa haljina, kako vam se sviđa moja šminka. Ja ne znam šta da mislim, iskreno, ovaj, da je malo tipa noć, pa možda bi mogla da prođe. Helena, nemoj da kažeš gore, dole, da priča. A da vidiš ljudi kako izgledaš. Še si imala noge. Nisam. Uglavnom, ako, ovaj, ne znam, da je noć, možda bi bilo bolje ovako preko dana, mislim da ne bih ovo nosila, što je previše jako. Što mi je rekla, nemoj previše jako, ja nam snima. Helena, ovo neki prank, ja to pitam. Ne. Šalim se, nije. Ili jeste ili nije? Nije. Hvala što ste gledali ovaj video, ste nam da vam se dopao. Ako jeste, lajkite ga, obavezno ga lajkite. Ako mi što nije, svakako ga lajkite, zašto je moj make-up, mislim iliči make-up, ali baš je divan. Predivan je. Predivan, baš. Subscribe-ite se na naše kanale. Vidimo sljedeći put. To je to, čao. Pojde.